Dočekaj, brate. Zašto? Zato što ti ja to kažem. Izvolite. Mama, opet nije stigla do večera. Dano. Više na to da sačeka večeru, pa te onda bombarduje. To oni znaju da ne sme uveče previše da se jede. E, nemoj ništa da mi pričaš. Ma, nemaju oni pojma. Aj, jebem ti ovaj nat. Vreče. Ej, kako si? Ude se, šta si? Nada sam da idu. Je se vratio tvoj šipter? Imaš tatu, nemaš šta. Ostavio te ko kesu džubrita. Je li, a kada će venčanje? Je. Arpana si! Hoćete našu zemlju, jeli? Ona mora da naučite naše kolo. Eci, peci, pec. Ti si mali zec. A ja baja sa utokom do jaja. Eci, peci, pec. Istupi. Istupi! Ajde, neka molba, poslednja želja, recitacija. Evo ti, molim vas, imam troje male dece. Troje male, mini, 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 mali, mikro, mali. Pazi ovako, hej Sloveni, druge ste. Ajde. Hej Sloveni. Još te živi duh naši. Druga strofa. Dok za narod bitke bi. Druga strofa! Se sada i nad nama burom sve rasnese. Ne na put sa dub se lama, zemlja nek se trese. Mi stojimo postojano kao klisurine. Prokledio izdajica svoje domovine. Prokledio izdajica svoje domovine. Ah, se la vi. Ti si ranjen. Pet minuta prednosti. Hajde! Albanska strana, srpska strana,
albanska strana, srpska strana, albanska strana. Ne znam da plivam. Ne znam da plivam. Majko, jebem. Majko, jebem. Vi ste ni svesni, bre, koliko ste se usrećili sa mnom, bre. Ja sam duša od čoveka. Tako reći, medeno srce. Evo ga. Samo znaj, sledeći put kad se vidimo, to je kraj. Da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Amin. Polazim! Znam tačno gde si, Danilo! Opet si pao! Opet si pao! Opet si pao! Ne znam više šta ću sa Danilom. Mislim, treba da vidiš. Sva deca pevaju, on samo stoji, ćuti i gleda. Ništa ne reče. Šta me gledaš? Običao si da ćeš uvijek da budeš pored mene. Znaš kako te mrzim i zna duš, eto tako. Hoće. E, znam tačno šta se misliš i nema šanse. Nemoj da me gledaš, rekla sam ne. Ti si moja čokolada. Ja sam tvoja čokolada i da nisam tako mlada, ti bi me ljubio. Ti si moja čokolada, ja sam tvoja čokolada, čokolada. Ajde, ajde, uvati me! Sad, zapravo.
Šta ti? Šta ti? Dolazi Jovana! Ajde, mama! Ajde, ajde. Drugi! Dolazi Jovana! Skidaj gaće, sad ću vas podupiti. Ajde! Dosta, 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 dosta! Dosta! Ajmo, dosta! Mama? Kaži. A koga je ranio? Ne znam. A zašto je došao baš kod nas kući? Ne znam, sine. Što ne zoveš doktora? Ramiz Ferizi. On je Šiptar. Mi dirneš, deca, upiću te. Šta smo rekli? Skidaj laktove sa stola. Zatekli na povratku svojim kućama iz obližnjih korišnih šuma, gde su tri sedmice pre toga počeli za tragičan bilac je 87 poginulih i... Dakle ti pravo da nekom Šiptaru daš tatinu pidžamu? Nisam mu je dala, nego pozajmila. Je li to samo zato što je tata mrtav? Tata nije mrtav. Tata na nebo. Je međutim da na prostoru od 10 km u okrug od mesta koje je bilo meta NATO raketiranja nije bilo vojnih snaga ni za srpske ni za albanske Hoće li nas Šiptara ubiti? Ne znam ni da li će da preživi noć. A ako preživi? Ništa ti ne brini. Mama će da vas čuva. Ajde.
Hajde sad na spavanje. Ovamo i mi bi svi bili mrtvi. Pa koja budala je našla ovde da parkira tank? Mogli su sve da nas pobiju. Predlažem da od sada svi zajedno rođendan ne slavimo na današnji. Na, ljudi, jel može? Vlado, nema. Slika li je mrtvac? Nija. A gde ga vode? Avionu? Ne volim da mi se igravate. A ne, igraju se rata. Ne, igraju se rata. Mi su samo prave da se igraju rata. Vidite, Danica, radi se o vašem sinu. Kažete? On je dobar dečak, ali vi znate da sam ga uzela samo zato što ste me vi zamolili. Paković neće da peva. Neka bar glumi da peva. Neka otvara usta na A, O, I. Razumite? Danilo! Ovde je još jedan. Danilo! Viš kako šiljaš ti mašinu? Ili ovo se malo vidi. Pa dobra, sve jedno vi si isti. Šta li je to? Neće metak. Iz vojne komande Beogradu javljaju da su NATO avioni ponovo gađali civilne ciljeve i da ima žrtava bombardovanja i na albanskoj i na srpskoj strani, kao i da je opet verovatno upotrebljavana nedozvoljena municija. U središtu NATO-a je saopšteno da vazdušni udari alijanse treba da uklone Miloševića u ratnu mašineriju i da će trajati sve dok ne bude okončena izgledišta. Malo pre je prošla jedna ulovika. Internet katastrofa albanskog stanovništva na Kosovu. U tom kontekstu zvanični Beograd je ponovo optužen za etničko čišćenje. Gde ti je velika riba? E, ona je sad već u Crnom moru. Mora bih da krenem. Aha. Hvala. Ali ne za cigarete. Ko, ja? Ne pušim, ima dve nedelje. Ali to je nemoguće. Pare trebalo da stignu još od kada. Beograd trenutno ne šalje nikakve penzije, žao mi je. U čega ja da živim? Ja imam deca. Imam pravo na te pare, razumete? Žao mi je. I mi želimo. Mama, frižider je prazan.
Znam, Vlado, kupit ću danas. Dobro jutro. Ja moram u prodavnicu. Pare sam uzela iz vašeg novčanika. Idemo. Pa. Znaš ono Branka koji je bio po dva dana ovdje u stranu? Ona je debeli tipak. Bangal svijeta. Da, da. Opas, opas, da. Koči! Kuda, momci? Preko. Ne može. Zašto? Zato što je opasno. Upucat će vas. Ajde nazad. Briši da vas ne vidim. Ćao, Vlado. Ćao, debel. Šta ima? Ništa. Nemate dugo u školi. Ne idemo preko. Kaže da je opasno i da će nas upucati. Ti imaš bicikl? Imam, imam. Pa jel hoćeš sa nama? Nisam sigurna. Smo rekli, nema nos na staklo, a? Jesi skupio pare? Da, evo još malo. Još malo. Dok se ti premišljaš, neko drugi će da ga kupi, pa ti posle bleje u staklo. Još malo, sakupit ću. Jedno. Majka ima takvu spavačicu kao vi. Isto tako sa leptirima. Hvala što me niste izdali. Mogu ja u kuhinju ako vas bolo leđa? Ne, ne, samo vi leste. Nije tata obećao novi bicikl, pa je umor. Sjećam se, otac se jednom vratio sa puta. Znao je da bude odsutan po mjesec dana. Tad mi je donio džepni sat i bombone. Taj sat je jedina stvar koja mi je ostala od oca. Na pot, pa jer muve ne mogu ništa. Krave ne znaju da sede. Zašto? Jer su glupe. Ako buku pantalone... Kiki, Bobo, dojste i vidite ko je došao. Vidi tata! Tata! Ko vas je rodio, ha? Tata nas je rodio. Nije mama. Nije nego tata. Bravo. Ani se priča, ženo Božja. Uvijek skladim sa tog peka, ko zna čime su ga sve gađali. Neću više da te vidim sa njom, biti jasno. Nema ona više ovdje šta da traži. Pusti rat.
neću da se igraš rata, jel jasno? Odgovori već jednom! Gde si ti tako dugo? Alo, bre, s tobom pričam. Vlado, silazi dole! Danilo! Ajde, dođi, mami. Šta vam je, bre, danas? Do ti, Vlado, ideš sam. Ovo su opasna vremena. Kako hoćeš? Što vozite ovde? Ovde su putevi katastrofa. A gde ovde da vozim? Ne ovde, nego. Odeš tamo gde ovi voze tur. Da mi izbrojimo ovo, a? Kao, malo. Kako si mislite? Ali mogu da vam ostanem duže? Do kad? Do sutra. Do sutra može. Što? Moram zaradim pare. Jugoslovenski vojni eksperti tvrde da nakon bombardovanja upotrebljava municiju sa osiromašenim uranijumom, za koji se pretpostavlja da izaziva maligne bolesti kao posljedica intenzivne kontaminacije terena. Pri upotrebi municije sa osiromašenim uranijumom dolazi do oslobađanja velikih količina različitih opasnih substanci koje su veoma štetne po ljude kao i koje da te raznosi došli baš kod nas u kuću. Šiptari noća su ubili Marinog rođaka. Nano, dođi sedi s nama. Dođi, dođi. Nano, sreća. Jel tvoj tata kolje ljude? Eto ti tvoj podru. Milena, gde ćeš? Šta je? Ovde sam! Ovde! Thank you.
Nije to ništa daleko. Tu negdje smo mi. Vidiš? On sme. Vidiš što je ranjen. Dobro jutro, sam. Dobro jutro. A ovdje je Italija, a ovdje je Francuska i glavni grad Pariz. Tu je Tour de France. Voza oni kroz Njemačku, Englesku, ovdje. Pa tu je more. Pa ima tunel ispod mora. Ma da. Znam da me gledate. Znači da je istina da žene imaju oči na leđima. Istina. Kada je umro vaš muž? Pre godinu dana. Čega? Od rata. Danilo tad neće da govori. Sad ovaj iz hora kaže da mora bar da otvara usta kad već ne peva. Inače će da ga izbaci. Koja pesma? Najlepša zemlja moja. Najlepša je zemlja moja. Usta čuje zvone. Da su vrata moje komšinice bila otvorena, vi biste sad spavali u njenom krevetu. Jer je lijepa? A i pričala da se takmičila za mis Prištine. Doduše, pre nekih 30 godina. Gde si ti? Alo, bre, s tobom pričam. Zdravo. Zdravo. Čujem da ste tvoj tata i ti voleli bicikla. Gdje si ti, mali? Šta ima? Jel imate vi cigare? Ja? Ja ne pušim. Jel ideš ti u školu? Ne. A da se puši može, u školu da se ide ne može. Ti znaš da smo mi učiteljice? A? Ona biologija, ja francuski. Da nađu francuski. Ui, ui, ui. Hvala. Ovako izgleda kada svi rade ono što ti radiš. Znači ništa. Ne razumijem te. Hoćeš da pevaš u horu, a ne pevaš. Za danas smo gotovi. Nema ona pojma. Meni je super to što ne pevaš.
Čim muškarci otvorite usta, vidi se koliko ste glupi. Hajde, nisi ti kriv. Šta je bilo? Jesi tužan? I šta ćemo sad? Najlepša je zemlja moja, u srcu je svome nosim. Zemlja slave i heroja, za kojom se ja pono. U srcu je svome nosim, zemlja slave i najlepša je zemlja I onđe, ne vredi ovo sinko ništa. Aman bre, deco, nisam ja automat za žvake. Pa mogu li bar da dobijem drugi? Koji? Pa ovaj. A za koji novac? Pa ovaj i onaj što sam vam dao juče. Ne sjećam se ja. Kako sam se usrao. A ja se stvarno ne sjećam. Kako se ne sjećate, dao sam vam novac juče. Meni nisi, možda si dao nekom drugom. Šta se foliraš, dao sam novac juče? E, nemoj da mi se dereš ovde, nije ti ovo škola. Ajde kući. Ko te debeli, vrati mi moj novac! Marš kući bre, marš! Vrati novac tvoj! Govno, jedno! Vlado, vidi, poklon od učenika. Eh? Vas samo tako pušti na drugu stranu. A, pa nas ove strane vole. Pa da, nastava tamo, nastava vamo. Moji tata i ja smo tamo neko trenirali za Tour de France. O, pa bila ja na Tour de France, o, kako su mene vozali tamo. Dobro su mene i platili. Eh! Vlado! Eh! To je za tebe. Za mene? Ajde, žurimo na dopis. Ajde, vaš. Ćao. I šta kažeš, samo se tako pojavila ispred tebe, jel? Pa da, samo se tako pojavila. A gde se tačno pojavila? Na livadi, kod mosta. Moja majka ima sliku na zidu. Žena je ista ti. Znaš ono sa bombonjere? Gledao sam je svako večer pred spavanje. Ona mi je tako reći bila prva devojka. Obuci nešto. Nije mi hladno. Gde tačno živiš? Znaš gde je opština? Oj,
U bolnicu? Odatle, treća ulica levo. Oba sam sina tamo rodila. Nisam bila na onoj strani, ne pamtim. Jesi oženjen? Nisam. Imaš nekog? Nemam. I ne znam da plivam. Stvarno? Ružo moja. Mislim da sam vidim iz Prištine. I ona mene. Sukobi srpskih snaga i pripadnika UČK se nastavljaju nesmanjenom žestinom. Albanci u sve veću podršku zapada napadaju srpske snage na mnogim linijama, ali su najžešći okršaji zabeleženi na obalama reke Ibar.
Gde si ti do sad? Čekam te već duže vremena. Izvin, hteo sam da kupim bicikl. Ovako lepu reku nećemo više nigde naći. Mnogo će nam nedostajati. Evo ti bicikl. Stari je, ali ima nove gume. Moći će poslužiti. Situacija će biti sve gora. Ako ostanem, ubiće nas. Ja počela da pečem kolač, pa mi je zapalilo brašno. Znaš što moj muž, za razliku od tebe, nikad nije bio. Nije bio kukavica. Kako hoćeš. La, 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 la. La, la, la. La, la, moj tata kaže da si ti šiptarsko kopilo. Ne znam šta to znači. Nija. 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 Deco, ajde idemo. Ajmo. Gde ste? Zdravo. Šta da vidim? Ha? Pa gde si ti to opekla? Nisi. Kako nisi? Ajde. Ajde idemo u kuću da stavimo led na to. Te boli? Sigurno. Kao se bijaju na intenzitetu. Prištinski medija centar je saopštio da su u jučerašnjim i sinoćnim sukobima oko 25 km od Prištine na putu ka Peći poginula dva pripadnika srpskih snaga, a još dvojica teže ranjena. Te informacije je ipak teško proveriti jer je grupa novinara koja se uputila na mesto događaja vraćena od strane naoružane grupe ljudi u maskirnim uniformama sa oznakama UČK. Iz pravca mesta okršaja na putu ka Peći i danas se čuje učestala rafalna paljba iz pešadijskog naoružanja i iz artiljerijskih oruđa. Vidi se i veliki kolu dima i opravdano se strahuje da bi broj žrtava u pomenutom sukobu mogao... Nije se usudio da dođe kući. Nezvanično se saznaje da iz okolnih sela uz bedu krenulo više stotina u spaničnih civila. Nakon što su uspješnici za zvaniku kod osvijek izvijek transferni izvijek, zvaničnici u Beogradu razmotrili mogućnost međunarodnog pritiska na Kosovo i Metohiju. Ruski diplomata je naveo da mu se čini da će biti determinirani plan zapada za smirivanje krize. E, Vlado. Dobar dan. Dobro veče. Kako je u školi? Super. Nego,
Jel ti to, Vlada, imaš novog tata? Kaže tetka Jeleni, koji je tata bolji? Šiptar nije moj tata. Nano! Nana! Nana! Svijeti! A, mio moja! Milo, ti ne možeš sa nama. Lapi. Ajmo, Ratko, vrućina je. Ratko, gde ćeš? Kikiju nije dobro, Ratko! Kad je rođendan? Pogubimo, nađemo se 31. oktobra na Eiffelovom toru. Imam problem sa visinom. Ma čekaj bre. Ne možeš da plivaš. Bojiš se visine. Pa da te nađu. Danice! Danice! Čekaj tu. Zdravo. Zdravo, Ratko. Komšije kažu da kriješ šifra. Onda komšije znaju više nego ja. Da komšije znaju više nego ja. Pa znaš šta biva kad... Čiki, ne kažeš istinu. Šiptari! Pusti me! Ovo je moja kuća! Ovo je moja kuća! Dve stvari. Sneg. I šiptare.
Ej, Jelena! Izađi, veštica stara! Zato te muži ostavio, zato što ne možeš da rodiš. Izađi da te malo vidim! Gde si, špijunko? Jelena! Ja gledam i kažem sebi, ja znam ovo, ja. A dečak? Dečak ili devojčica je Bemliga, neko dete jeste bilo na mostu. Ali nisam ti ja to ispratila. Isi si tvoj otac. Samo što nemam toliki nos. Ti si pijan. Gde ti je brat? Danilo! Sadašnjim udarima izbacio više hiljada projektila sa nedozvoljenom municijom, što će za posljedicu imati porast obolevanja od raznih vrsta tumora, kao što je to bila masovna pojava posle ratova u Bosni i Hercegovini, na Bliskom istoku i drugde. Che pas faccio che sputo? Mendoj se tashka ardi. Koha jo? Tash vien hakmari. Për të gjithë. Govla, e kam njoftur dikin. Ty në serdhe, do t'ja qima të nonat. To je kad uđeš u grad, od opštine treća ulica levo. On se zove Ramiz Ferizi. Sve sam napisao. Ne brini ti, bre. O,
Komm, Kappen drin. Was passiert? Ja. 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 Geht doch mir, mir. Odakle ti ovde? Jesi li ti bolestan? Danilo? Živimo negde daleko.
reci čiji si, znam da možeš. Vidimo se uskoro. Pozdravi brata i pomogni mama. Hoćeš? Dar sırf. Apo ha? Taş işte dik. Kako sam čuo Danilovu glas? Mama! Paš će ovakaj mlaka? Gdje si bio, budala jedna? Potramiza. Da i ti prodala kuću. Dano, molim te. Zar ih ne mrziš? Kad imaš dva deca, nemaš vremena za mržnju. Yeah.
spomnem.